To je taj ekipa, to su stupeni. Ćao ljudi, došao novi klip. Klip koji je tražen na kanalu, a retko se snima. Danas istražujemo ukletu klanicu u Bajmoku. I ja ne znam sad da li se smijem ili da plačem. Mislim, ja taj objekat znam od kad sam bila mala. Nikad nisam tamo ušla. I dan danas mi iskreno nije svejedno. Jako je creepy. Moramo da ispričamo ljudima zašto je ova klanica zapravo ukleta. Mi ne znamo da li je ovo istina ili ne. Čekaj, znači, meni, izvini, ti meni tek sad ovo pričaš da postoji priča. Da, znači ovo je zbog Miljane smo čekali da upalimo kameru. Moguće da uopšte nije istina, razumeš? Dobro. Znači to je samo priča koju pričaju ono babe, dede, starci tamo koji su živjeli. Tipa ta klanica je ugašena pre 30 godina. Postojala je priča kako je mašina išla ovako u krug, razumeš? I tamo su kačili lupa svinje, šta ja znam kad su klali. I to svako u krug. Išlo je na pranje, šta ja znam. I jedna žena se slučajno okačila na to. I sad šta je, da bi scena bila još gora, tip jedan koji ide da joj pomogne, da ugasi mašinu, mogu da ugasi mašinu, otišu do nje, nastala neka frka, uglavnom oboje su poginuli. Posle toga gazda je ono, kao, ispostavlja se da mašina nešto nije bilo u redu i tu su morali klanicu da zatvore i čista haos je nastao kod toga. I to je ona priča kao tamo više, znaš, ono, ne idemo, bla bla bla, haos. Tako da ne znam, a nama su već neke crne mačke prolazile pred auto. Ja sam ppp i tri koraka u kolima sam napravila, unazad. Ja nisam sujeverna, ali ne, nije mi svejedno pogotovo što je noć, naravno. Još i pada neka kišica, onako. Taman creepy, onako. Ne da pada da pokisneš. E sad, sem što je realno, znači, ovo što se priče, to je ono manje više. Najrealnije to je mračno i vlažno mesto. Znači, ko živi na mračnom i vlažnom mesto? Pacovi, slepi miševi i žabe. Nadam se da nema zmija. Pa, zmija neće toliko. Zmije ipak više vole. Pa nema vukova, ne. A zmije ipak više vole, ono, toplije. Tako da zmija nema. Otpad nema, nizmi, pa ste normalni, pa... Uglavnom, svetlo. Mi sad krećemo, pokućemo Bokana, da nas štiti i brani od zvukova. Da, ne, on će samo da plaši. Ako mi jako bude strašno, ja prestanem. Ajmo, krećemo, čeka nas put nekih 25-30 minuta tamo. Stigo je i Bokan u sileđiki majici. Daj, nemoj. Nije nego me, ne mogu se okupati od vas, brate. Perem zube i tuširam se u isto vreme, čoveče, multipraktik, nema. Pa ja uvek to radim. Zvarno? Dok se tuširam, perem zube. Dođi, sačuvaj. Pa što, kako inače? Može tebi sačuvaj. Šta, završiš se, uzmeš, opereš zube, izmućkaš usta i odeš let spavati. Ma kak... Često upadam, dva puta možda. Ništa se ne vidi. Stigli smo na lokaciju. I? Meni se piški. Toliko ozbiljnosti. I meni se kaki. I nije mi sve jedno. Kako ti je Miljasa kad si videla ovo? Ne znam, jako se bojim. Ajde pokažem ljudima da vide i oni. Šta je? Neki odrast u kojima. Ćao, Bokane. Znači, ovo je šumetina. Zašto samo ja ne imam svetlo? Zato si glupa pa niš ponovno. Jesi ti snosil čekić? A Boga mi ti ukrenu! Ha? Nemojte me, joj, ne možete mi... Tu je ležbi nekad. Šta? Moramo onda okolo. Au, okolo. Sveže kopan kanal za septiču. Au, okolo. Ajde, prvi mačići se u vodu bacaju, ajde. Prvi mačići, ono mačke, ide. Ali neko se tu spuštao kolima, vidio razumeš? Vidio i oči Miljana, vidio i oči Miljana. Vidim, neko se tu spuštao kolima. Trebali smo i mi džipom da što lakše možemo da pobjegnemo. Od čega? Nemam pojma. Znači vidi, ako nas napadnu, ja snimam ti ga Bokane tuci. Dobro. Ko? Mi možda imam i granata. Abdullah! A da! Pa blizu je granica, hajde. A daj sad stvarno, ovo nije ni... Ajde, ajde. Ermigiro. Joj, propadam. U, boga mi, visoko. Nisam očekio ovako visoke plafone. Pa klanica, kako može klanica da izgleda? Ogromno! Jel te strah ove klanice? Znaš šta mi je šta zašao da su imaju koji idu poslednji? To je ta septička, ne, ovo je brate potok. Uši čelo. Misliš, Bokane, da se tu slivala krv? Verovatno. Tu se slivala krv. Stvarno! Ajde, idete. Idemo, idemo, ima puno muva, to je loš znak. Halo, gazda. Evo ove alke u betonu, tu su vezivali junad i onda spusti glavu tu mogu vidjeti. Ne, ne, dobro! Ajoj! Čekaj. E, deri se doći imigrant. A znaš šta je ovo? Ja ne ovo. E, tu je, tu da je visila na žena. Tu su visile ove što teraju. Ovo ima talar. A joj, tu je visila na žena. Ja ne mogu se tresiti, ja ću možda da plaćem. Ovo se pomerilo, otrava. Gledaj što teče voda iz... Evo, tu se slivala krv. Stvarno? Ne mogu ti uvod fuj. Ne mogu, ja ne mogu. Ne mogu ti uvod fuj. Ajde, mi da ležimo. Ja stvarno ne mogu, nije mi dosta. Stvarno mi nije dobro. Ja sam vam počeo da plaćem, znači... Ajde, tek prva prostorija.
E sad ćete moje priče, to je bukvalno ovo od gore. Gle. Koliko je ovo veliko i visoko? Ovo ima, brate, pa... Ne znam da pogledam gore, ima jedno, počine. 6 metara. Idemo dalje, idemo što se dešava. Bio bi dobar kafić. Ti nisi normalna. Pazite rupu tu. E, stvarno, nemoj... Mama mi je, mama me zvala, inače 4-5 puta prije ovoga govorila ću ja negdje da zapadnem. Šta je to? A zašto to ima tu kad nema što da se otvori? Pa vežu tu junad, da mogu da je kolju. I onda ga makne, ali nije, ovde su ih već kačili, ja mislim, tu su krvari. I onda ga samo šutne dalje. Ovde natera kamion možda, i se on ga prebaci u ladnje. Ili čujete to što i ja čujem? Čujem. Šta? Žabu. Ima... Ovo je ogromno! Uje. Vidio ima podrum, ćemo ići u podrum. Normalno. Ne. Ja ću upali svetlo. I nemoj da ostanemo same. Šta je ovo? Delo je kao stabilno. A, deluje. Otiš je bokam poginut, super! Ko će da nas brani onda ako nas nešto napadne? Ja ne idem tu da. Ja ne idem, baš to ide tako dole. Ovde nemam. Šta je ovo? Zašto je ovo liki prostor? Pa trebali su klatili ove... Imaš jedna prostorija vamo. Gde? Gde imaš jedna prostorija? Totalno odvojen objekat, daj mi kameru. Kako nemoj? Otićemo okolo do objekta. Pa dobro se onda. Viš? Tamo imaš jedan objekat. Šta dole ima, brate? Zašto ovde ovako rupa? Ko srušilo ili? Pa neko je vadio cigle, verovatno. Vratite nazad. Tu isto bio neki deo za klanje. Otićemo se dole u podrum. Želim, molim te, vratite nazad. Polako ljudi, sad ćemo pogledati sve. Ej, Miljana se ljudi oduzela. Moramo malo iskulirati. Ko se oduzela? Ne, stvarno, znači trese se. Tu ima nešto. Pipni je. Pipni je. Pipni u grču, u grču. To sam ja. To si... Pusti žaba, to je! Sad će nacaviti u grču, ajde nacu. Ajde Nastasija, ko je? Ju, Bože, vidio, ono ko nogi, ona kjeca. Ajoj! Što više, vade kignova? Ajde Miljana, idi tamo, nemoj da ja je ostanem. Ima! Ajde sad imam! Ne, ja mogu, Miljana me koči. Vidi ovo! Ne! Dušane! Ne znaš što se srušiti na nas! Čime ga zaglavilo, bok te. A neko izvadio šinu. Pistak! Ne, moj! Imam temperaturu. Ne možemo izvući, a? Nemoj, srušit će se još na nas nešto! Ne, vidiš ti čovječe, zvaći neku miliciju. Ovo je jako teško, ovo je... Duša, ne! Ne možeš! Ne možeš izvući, nemaš šanse. Nemoj! Ćemo u podrum? Pa da. Ajde. Nemoj te... Evo zvara da uđu grimi iz podrum, e mi tavan. Ima? Tavan, tu je tavanica, samo nacet da vidim. Nešto je kapnulo? Krv. Ne, nešto je stvarno kapnulo od gore. Aha. Ha? Što kažem, Naca, ovdje je dobar kafić, onda ovdje samo montiraš čučevac. Jedno ovako u kabinu. Ne moraš ništa pronaći, moraš veće što je netar ništa, samo čučevac. I ovo ima ovu konstrukciju. Da se cijela naježila, bukvalno. A tu je isto visilo i ovdje su visili. Ajmo da, ej, daj, podrum. Miljana, brate, smiri se. Vidi ova, Bog, nemoj plašati. Ja sam se presekla. Ajde, ko će biti u podrum? Ne. Šta je ovo? Ajte, vatre. Daj mi šta ima ispod. Ne, nemoj. Ne mogu više, ne mogu dosta, nije mi dobro, evo znojim se. To je dobro za cirkulaciju, smršat ćeš. Ajde. Meni stvarno nije dobro. Ajde, mi te snimi se. Stvarno. Sam gotova. Trankiliši se čoveče, nervirati. Ne mogu da se trankilišem. Kako to radiš? Ovako počne svaki horor. Što mi debili koji istražujemo. Da, nekako da je on prvi pogine, jel da? A uglavnom... Nemoj! Jedan... A to je kanal. Tu je ali gadan kanal. E, eno, tu je taj objekat pored. Ja moram da zovem mamu. Tu? Kako ćemo otići od toga biti? Ne znam sad. Duža, ne vrati se nazad. Koliko je prljevo dole, boč sad tu je. Ja vidim su oni krstovi odavde. Koji krstovi? Jo, da, tamo se nalazi ukleto groblje. Daj, idemo okolo da vidim gde ulaz. Ne. Stano? Pa, ajde. Postaviti njih dve tu unutra. Što sad ovde same? Oni otiđe tamo, onaj mrtvi. Ma da ste vi čitali, da ste vi čitali, žabe se čuju. Ostat u klanici ili idete s nama u nepoznato pravo? Vi niste normalni. Ja ne mogu. Pogledaj ovo. Ajde, tu je ulaz. Kakav ulaz? Čemu? Ti normalno. Možda ima neki manje zarasli ulaz. Gde? Šta je to? Ne, pojma. Ovo je objekat. Da. Gde mi smo otišli jako daleko. Ovo je prozor. Ovo je urušeno u ratu totalno. Nema od ovog ništa.
Ne moramo da se vratimo, onda možemo u ugradu izlazimo, jeli? Ne, možemo, tu je septička. Ne, totalno je uraslo u širinu. Gdje si Lozane? Lozane! Lozane! Gdje si Lozane? Šta radiš? Traži Lozane. Traži Lozane. Ko je Lozane? Drakula. Ovako počne, svaki horror Drakula. Film, neki debili se našli pametni da šetaju na... Lozane! A šta pola? Zovi Lozane u ođak. Nemoj! Ti čekaj će! Šta radiš ti? Ja vidim se na neke me čekaj će. Znaš šta je fora? Ajde. Što ko... Šta je fora, ajde mi ne kaži. Kogod bude gleda običe koje jako preuličavaju. Druže, znači, ne da sam se usrala, nego u Kenjana sam se brate. I nemoj da radim. Da mi diraš za kosu? Ne. Ajde. Čim te zivam, držim kameru. Ostavi se. Čuje se, neko vrišti doziva. Boka ne vrište. Vidi, ovdje neko ulazi u ovu. Ko bi ulazio tu? To sad ćemo vidjeti. Možda Lozane. Lozane. Aj, joj, kopri vam, ja li mi je. Nemoj tamo, nemoj kod Lozana. Lozane, nisi Lozija. O, vidi dobra šarke, gledaj. Kako bi se mogli popet gore? Jako kokot tu koga. Srce od bika. A B? Šta je? Vidi ovo. Šta je? Srce. Kao da od pene. A ovo? Pazite, tu je kanal. Ne moš se popet gore nikak. Šta će da ima, je? Ne moš kudaš. Ne! Ne, ja sam Lozan! Evo, pipi mi kosu, ja sam se preznala. Pipi mi kosu, ajde, onda se preznala. Preznala sam, da. Što ti pipam kosu, Lozan? Preznala sam, da, ovo mokro. Pišite u komentare, da ste vi nekad bili na ovakvim mestima. Nemajte ići na nikakva ovakva mesta, pašćete, negde polomite se. I mi smo kreteni što ovaj. Je, ja sam tek sad pogledala gore. Ove gluposti ne postoje, evo ovaj, šta? Lozan, visi na opačke, Lozan. Ko ne to pivo? Šoveče. To su sve gluposti, samo može čovjek da se povredi bez veze, ovdje niko ne ide, tako da nemojte. Ja imam temperaturu. Dobro je, Miljana, brate. Nemaš ladna si, imaš groznicu. Ajde im okolo, možda se okolo možeš popet gore. Ne želim da se normalno imamo kući. Dobro, ja ovak. A, Lozan je u šupljem drvetu, da. A vidi, ovdje imaju vrata, čekaj, kako to nismo skontali? Kako to nismo skontali, stvarno? A to je dan, dobro. Tevra, kako je u kraju? Super Tevra. Bajmak. Baj bok! Ja sam onako disappointovan. Ja sam se prepala, ali... Gaj svjetlo. Ja sam se prepala, ali sam očekivala neke životinje. Očekivala sam gore. Ali dalje mi ovako ovdje srce. Šta? Ako se posko odmah tetanus. Odmah tetanus. Primio sam kad sam bio mala biba sasvim. Mala biba? Sasvim mala biba. Miljana, kako se ti osjećaš? I dalje sam jako uplašena, jako mi je strašno i ne znam zašto i dalje stojimo ovdje. Hoćeš izdržati tamo ili da se tamo? Spokane. Dušane. Ti je senka strašna, gledaj senka.